Прикол! Шта кажеш? Шта кажем? Ajde, reci mi, samo mi navedi primjer, koliko sam zapratila da možemo srediti nešto. Samo vezu isključivo za posao, bre, pratim ljude. Aha. Ako pratim na to, da kao da mi sredi nešto. Znači, za posao? Reci, molim te, ne znam o čemu pričaš. Reci, molim te, nemoj da bude neiznešeno. Za policiju, ovdje. Za policiju. Dobro da. A, dobro da! Ne, prevala sam Ivici rođendan i njega upoznala tamo. I on me zaprati čovjek. Posle sam ga pitala, normalno, bio si pored mene. Filipe, šta je tu loše? Ja ti kažem šta... imaš vezu? To nije korist, brate. Za mnom, ti si spavao ispred moje zgrade i ne seri mi šta si bio ko mene zbog toga, bre. Raspala. Što sam ja klošar? Kad se, što sam nisam ja to radio kad nismo u sađi. Što sam ja klošar? Zato što si klošar. Da kao, dobro, hvala ti puno. Evo, to je ti to. Kao ja, sad kao ti si riba, ja spavao, bre. Jebem te usta, bre. Važi. To, ti si, alo, ti pljuješ ljudi.